Hvala mu na Gospod da ono što zaboravimo u njegovom domu je još uvek sigurno. Tako da i treći put ako bude zaboravljeno, bit će sigurno. Podižem oči svoje ka gorama, odakle mi dolazi pomoć. Pomoć je meni od Gospoda, to je sad malo ispravljanje ove prve misli upisane da je pomoć od gore. Pomoć je meni od Gospoda koji je stvorio nebo i zemlju. Na neki način ovo može da nam bude uvod u večerašnje razmišljanje. Šta će biti tema? Ajdemo za trenutak razmislimo i sebe obeležimo kao zdravog ili bolesnog. I ako smo u grupi bolesnih, podignimo desnu ruku. Koliko se od nas osjeća da je od nečega bolestan? Polako, ali većina je zdrava. Kao što... Znači, razmislimo i kako se osjećamo. Mi ako uzmemo definiciju bolesti, nema ni jednog zdravog. I Božja reč nam kaže da nema ni jednog celog, nema ni jednog zdravog. Iako smo pratili jutrošnje izlaganje, koje je bilo nadahnuto duhom Božjim, i prvi deo koji sam čuo i drugi deo, i progovorio o srcu, ne samo zato što nam je srce u tom trenutku htelo da čuje to, nego zato što ima kontinuitet Božjih poruka u ovoj crkvi. I od čega smo najbolniji? Pa svi smo bolesni od greha, greh je bolest. I greh vodi čemu? Vodi u smrt. Znači, nema zdravog među nama ako sad ozbiljno razmotrimo svoju situaciju. Ali ako razmotrimo telesno, možda neko se osjeća i zdravim. Ja se nadah da sad je samo dvoje među nama koji se osjećaju bolesnim. Onda nema svrha da ja pričam, izići će oni koji su zdravi da pričaju o zdravstvenoj reformi. Ali onda kreće jedna ruka, kreće druga ruka i mi možemo da imamo večeras temu o zdravstvenoj reformi. Uvodni stih iz psalma nas poziva da podignemo svoj pogled prema gore. Ja bi za trenutak zamolio sve prisutne da se isključe iz toka misli u kojem su i da pokušamo da putujemo unazad i napred. Da li smo često u životu praktikovali da u mislima putujemo? Mi u mislima možemo da se vratimo unazad do tačke našeg sećanja. To nam je Bog dao. Duh proroštva nas poziva jako lepo da pogledamo kako nas je Bog vodio unazad, ne kao pojedince, no kao crkvu, i onda iz toga treba da primimo ohrabrenje i sigurnost za budućnost. Ja verujem da među nama nema niko ko je tako siguran u budućnost da mu je sve posuto ružama i da neće imati periode jako velikih dilema. Ako se vraćamo unazad, van svog sećanja, onda prizivljamo sećanje generacija koje su iza nas i koje su ostavile zapis. Ja bih želeo da se vratimo do sam početak. Fizika je egzaktna nauka i kroz svoje zakone da nam pravila koja mogu puno da nam pomognu u razumevanju sveta u kome živimo i u razumevanju čak i volje Božje za određene stvari. Može da bude jedan od zakona
sada sa kvantnom fizikom se kreće, koji će verovatno da bude u okviru onoga koliko je moja ljubav prema mojim precima, tolika je moja ljubav prema sebi. Kako ćemo da izmerimo ljubav prema sebi? Jeste razmišljali nekad? Kako bismo izmerili ljubav prema sebi? Koliko volim samog sebe? Ima načina, čak i dodiruje egzaktnost, ali to ostavljamo za drugi put. Ja idem korak dalje. Kolika je moja ljubav prema mojim precima, toliko će da bude ljubav prema meni samome. Šta sam ja i šta ste vi? Jako je žalosno da se mi nalazimo možda u uzorima i razmišljanju negde do svog oca i svoje majke. Ne zadiremo korak dalje do babe i dede. A ja sam jutros... Brat Jani, izvoli. Ja sam jutros imao priliku da slušam sestru, koja je među starijima među nama, sa svojim iskustvom koje je brzo ispričala, koje me je ponelo i uvelo u taj prekrasni svet naših predaka. Iskustvo sestre sa krštenje, ja sam je zamolio da pogleda koji je stih bio za krštenje, koje ona dugo skrivala u kući. Je sestra videla koji je stih bio? Od Mare mama, ne znam ime. Sestro, jesi možda videla koji je stih bio za krštenje? Ali sam ja u njenim, oni koji su došli posle nje, koji su deo nje, vidio uvek blagoslov, njihova lica su ozarena, njihova lica blistaju. I onda vidim sad te veze sa život bake, koji je bio posvećen Bogu i koji je Bog hrabrio na poseban način. Kada je bila u strašnoj krizi oko odluke za krštenje i bila zaključana u sobi, donela je odluku da ipak ide na krštenje, iako je suprug bio taj koji je rekao ne. I kaže, skinula sam se sa sprata, ne znam ni kako sam, i Bog me je vodio, ali joj je Bog dao ohrabrenje. Bog je poslao u belom liku osobu koja liči na nju, ali sestra kaže mnogo lepša od mene i višlja od mene. I to liči na našu sestru kakva će da bude na putovanju za nebo. I to ohrabrenje joj je dalo snagu da se vrati kući. Zašto bi se bavila mislima? Bog kaže ne boj se. Ali mi to čitamo i ne primenjujemo u životu ili ne prihvatamo kao da nam Bog nama kaže ne boj se kad čitamo. Ali onda je došao i pustio nešto što je njoj bilo prikladno i kaže otišla sam i kući kao da niko ne zna da sam bila na krštenje i kako niko nije ni primetio. Tako je Bog organizovao stvari u kući. Vraćajući se unazad do Adama, kako se osjećamo? I se osjećamo kao deca Adama. Jako je teško da se osjetimo i poistovetimo sa ono koji nam je drugo koleno i treće, a mi smo u zapisima sve ono što je bilo pre nas i mi svoje koreno vučemo, kao što jutarnji stih kaže, od Adama. I ajdemo sad za trenutak da proživimo možda delić dana kako je živeo naš praotac Adam. Adam je živeo u raju i naše srce negde teži uvek, koji god stepen kulture da dosegnemo, za onim što je raj. I mi se često u uzviku pozivamo na raj. A obeležje raja šta je? Priroda koja je povezana u međusobnom sadejstvu i čini jednu celinu i da ta priroda ima nekoga koji je zadužen da njome upravlja. I sada kad odemo na moru, kad imamo preveliko prostranstvo vode i vazduha i pogled koji nije ograničen na onim što su ljudi stvarali, kako se naša duša osjeća? Ja znam da moja mama ima problem sa spavanjem, jer kad je na moru uopšte nema problem. Ona na moru spava kao dete. A u kući spava do 12, pola 1 i to je termin kada se uvek bude neispavana. Znači sila Božje prirode opet nije dotaknuta zbog veličine mora i vazduha tamo toliko,
ovim savremenim uticajem, da ona deluje lekovito, bez jednog leka. A lekovi tako ne mogu da deluju najbolje terapije. Sad, imamo raj i vratimo se u mislima u taj raj. Mi smo u ulozi Adama, pa nije li to prekrasno? Oko nas harmonija, sve nam je na dohvat ruke, ne moram da radim 8 sati, pa i 10 ili 6 sati da bi imao da jedem. Uz to imam okruženje koje je prijateljski nastrojeno prema meni. Ali mi hvali šta? Hvali mi drug. Hvali Eva. I zamislimo taj trenutak. Prekrasan vrt. Znači ono što želimo da živimo, okruženje koje želimo da imamo, nemamo ga još uvek. Jedno nam samo hvali i onda nakon buđenja otvorimo oči i šta imamo? Lepše od najlepšeg do tad stvorenog. Imamo Evu. Kakva je Eva? Onakva kakva Adamu treba. Baš onakva kakva mu treba. Zato je tolika ljubav Adamova bila prema njoj i šta je Adam učinio? Svesno je doneo odluku da zgreši. I sad smo u taj prekrasan svet, kakav je bio nekad. A onda imamo nakon toga Adame, gde si? Adame, gde si? Sakrih se i onda bih stao na tačku izlaska iz raja. Dešava se, raj ostaje iza njih, oni su napolje. I tu je već muka. Razdvojiti se od ono što je Bog dao kao najlepše i primarno za čoveka. A onda moraju da idu i znaju da nazad ne mogu. Ali mogu, kaže duh proroštva, još uvek su mogli da gledaju dugo vremena posle toga mesto raja i da znaju odakle su izišli i gde vremenom treba da se vrate. Onda imamo ključan događaj kada Isus na rastanku kaže: idem da vam pripravim mesto i opet ću doći, da vas uzmem da i vi budete gde sam ja. Hajmo za trenutak testirajmo sebe, da li verujemo u ovo. Nije uopšte bilo lako učenicima da shvate te reči. Bila je tuga kod njih. Kako da ide njihov učitelj? Iako on za njih iznalazi opravdanja, ali su često bili nedovoljno verni, pa ih naziva nekad i maloverni. U kojoj kategoriji smo mi sada? Idem da vam pripravim mesto i opet ću doći. Koliko često u toku dana odemo, barem mislima, tamo gde je Isus? Neka to bude možda neko preispitivanje nas samih, da bi se merili koliko smo u razumevanju vremena u kome živimo. Ako je nekad trebalo da razmišljamo o tome što Isus sada čini, upravo je ovaj period za koji brat Jani jutros reče pravu dijagnozu. Više se vladari sveta ne kriju, nego otvoreno kažu kome služe. Da njihova služba je demonima i Luciferu. Ali Isus je u službi još uvek i njegova služba je za svakoga od nas. I mnogo je bitno da znamo da svakog trenutka možemo da stanemo i kažemo: Gospode, nisam siguran da je moje ime još uvek tako čisto u tvojoj knjizi. Očisti me. Ja ne mogu da imam ljubav koju ti tražiš od mene, jer treba da primim tvoju ljubav. Da bi primio tvoju ljubav treba da primim tvoju veru, kao što pismo kaže, i da iz mog tela poteče reka žive vode. I da onda činim dela još veća, jesi rekao, ako poveruješ i veruješ kao što pismo kaže, činit ćeš još veća dela no što ja činim. Ja sam, Bože, daleko od toga, onda ne mogu da budem siguran da li je moje ime u knjizi života. Ali Bog nam je dao luksuz da možemo da kažemo: Bože, oprosti mi greh,
ali ne uopšteno. Oprosti mi Bože što grešim. Kako se ispovedao greh u primjeru Starog Zaveta za nas? Svaki greh pona imenice. Bože, ja nisam siguran da je moja reč bila dovoljno ljubazna, ako treba oprosti mi. I mi svaki dan imamo priliku da uđemo u nebesku svetinju verom i da primimo sigurnost oproštenja greha, jer za oproštenje greha šta nam treba? Šta kaže Jovan u poslanici? Ako ko sagreši, imamo posrednika koji je gore na nebu i vrši svakodnevnu službu još uvek i oprostit će nam. I ako imamo ljubav, onda ljubav pokriva mnoštvo greha. Znači, nećemo biti nesigurni da nas Bog vodi. Ono što sad ovo želim da naglasim u vezi sa zdravstvenom reformom, to je upravo činjenica da naša najveća bolest je primarna sa greh. Zaraženi smo grehom. I taj postupak lečenja zarazne bolesti nije u trenutak, on traje. I možda smo mi pri kraju izlečenja. Možda smo kao kad dođu bolovi na trudnu ženu, i to imamo u Starom Zavetu, gde car se žali i prorok, došli bolovi, ali nikako da plod iziđe. Prilikom opsade Jerusalima jedne je došlo i do takvog poimanja stvari. I mi sad imamo situaciju da će vreme milosti u jednom trenutku da iziđe. Duh proroštva ne kaže kad će da iziđe, nego u jednom trenutku Isus će da stane sa svojom molitvenom službom, da skine prvosvešteničku haljinu i da kaže svrši se. A onda nam duh proroštva kaže da u tom trenutku ko je očišćen, očišćen je, ko nije očišćen, nije. I svako nastavlja da živi s onim karakterom koji ima, ne obavešten o ishodu svog slučaja. Možda će mir u srcu da bude obaveštenje pojedinačno, ali mi to ne znamo. Ali zato koristimo priliku svakoga dana, barem naveče, da zastanemo i da mislima odemo, pa onda nek nam Bog pomogne da verom uđemo u Isusovu službu. A mi ne samo da smo u Isusovoj službi prisutni, nego smo prisutni gde još? U prvosvešteničkoj molitvi gde se Isus molio za svakog od nas da nas Bog čuva. Ako ikad treba Bog da nas čuva, to je upravo sad. Jer sad svetom ne vladaju više uravnotežene sile. Ako će neko da radi protiv onog što svet namerava da čini, kako prolazi? Kako je prošao Gaddafi, kako je prošla Jugoslavija, kako prolazi Sirija? Moć, neverovatna moć je pokazana od strane Sotone protiv svega što je pravedno, protiv svega što je istinito. Znači, moj apel je uzmimo ozbiljno Isusovu službu na nebu koja se čini i radi mene i barem pred spavanje preispitujemo sebe i predajmo Gospodu ne košta ništa. I ono što možda nije greh, ali liči nama na greh. Ja imam posebnu radost i danas, i juče, i prekjuče, i unazad nekoliko sedmica da sam sa vama i mogu da kažem kao i Ilija da je Bog prihvatio naše želje za promenom i da je Bog direktno, kao u Ilijinom slučaju, ognjem s neba progovorio. I mi koji smo bili u sredu imali smo priliku da čitamo iz Božjeg materijala koji je dao svojoj crkvi upravo odgovor na molitvu u kojoj smo bili. I sad bi isto malo da napravimo razmak u sagledavanju stvari. Jutros je tako obilna trpeza bila, brat Jani pozva da uzmemo čašu spasenja. I prekrasne poruke su. I pitanje je bilo jako za razmišljanje i trajaći cele sedmice, da li ja ispijam čašu blagoslova koju mi Bog nameni na trpezi svojoj. Ili delimično ispijam. To je jako, važna poruka bila za nas. Jer se sećamo, brat Jani
nas pozva i na testiranje koliko se nečega sećamo i možda i razumemo. Koja je tema bila brata Borčeta pre 3 ili 4 sedmice? Brat Borče, ja sad pokušavam da se vratim, da ne bude u jednom trenutku kada pričamo, mi možda od šume ne vidimo, od lišća ne vidimo šumu, ali kad se izmaknemo vremenski i prostorno, onda vidimo kako izgleda šuma i onda lako možemo da vidimo koje su putanje i gde te putanje vode, a Bog nas vodi. I sad da malo se vraćamo unazad, a Borče nek mi pomogne. Jedna od tema je bila na koji način razumevamo volju Božju. To je celokupna tema te subote bila. I prezentirana su zapravo nekoliko načina na koji možemo da tražimo razumevanje volje Božje i sve su bile neprikladne za nas hrišćane. Ja na sledećem predavanju nisam bio kada je govorio o načinu na koji se traži razumevanje. Još nije ni bilo. Znači, na neki način ako uzmemo da nema ničeg slučajnog i da Bog u svojoj crkvi progovara i govori, ja uzimam ovu početnu tačku. Što je najpotrebnije nama u životu? Ja sam ponosad puno knjiga za ovu temu i to je jako teško. I sad ako budem vadio, proći će mnogo vreme i pitanje kako ću da se snađem. Ali nam Gospod kaže preko Solomona, čitanje je umor, mnogo čitanje je umor duhu. Glavno je svemu što si čuo Boga se boj i zapovesti njegove drži. To se sve svodi na jedno najvažnije pitanje. Da li ja razumevam volju Božju? U ovome danu, u ovoj sedmici, u ovoj godini ili u ovom tromesečju. I tu je veliki problem da se stavim u poziciji da kažem razumevam volju Božju. Ja mogu da razumem volju svoju dok mi dopire svest. U podsvesnim strukturama i to ne razumem. A kako ću da razumem volju Božju kad imam Sotonu čija je glavna namera koja? Da me odvrati od Božju volju. I on čini mnoge napore, podiguje mnogo ovaj svet i organizovao, umrežio ga da bi ja imao sprečavanje u razumevanju volje Božje. Ja sad krećem da je Bog nama govorio tog dana kao i danas, ove subote, i onda nam je kažu, razmišljajte o tome da li razumevate moju volju i kao pojedinci i kao crkva. Jer Bog ima svoju volju na zemlji za nas. On ima svoje želje kao otac i njegova osnovna želja je da mi budemo zdravi. Šta još da budemo? Radosni, da budemo veseli, da budemo ljubazni i da budemo ispunjeni ljubavlju. Da budemo u zajednici, da budemo jedno za što se molio. Jesmo li mi jedno? Jesmo li ispunjeni toliko ljubavlju da rušimo Sotonine prepreke, sami u odnosu sa Bogom i anđelima koji nas prate, u okviru porodice, u okviru rodbine, u okviru zajednice koje pripadamo, jer pretiče ljubav iz nas, tolika da može da sprži sve ono što je Sotona stvorio u ovaj sistem. Ne, još uvek fali nam. I ako sad pogledamo da nas Bog tad poziva razmišljajte, ja sam uputio apel sa ovog mesta, imao sam temu, da u narednom periodu razmišljamo kao pojedinci, kao porodice, šta treba da činimo i šta bi mogli da činimo, da iziđemo iz okvira ovog mesta. Ovo jeste blagoslovljeno mesto. Ali šta nam vredi ako ostanemo ovde, a Božja deca napolju krvare, uvlače se u zamke i prevare. Šta nam onda vredi? Ne vredi nam, možda nam bude znanje, a ovde dobijamo mnogo znanje. Ovde dobijamo mnogo Božjih poruka sa pozivom šta da činimo. Iako ne prepoznamo da je to poziv za nas, šta smo uradili? Šta smo došli u crkvu? Ako nismo čuli i razumeli šta nam Bog kaže šta treba da činimo. Ja znam šta treba da radim, možda u poslu, ali ne znam što u Božjem vinogradu treba da radim. A onda smo svi videli da smo u problemu kao crkva. I ne samo, ceo svet je u problem. I onda smo počeli da razmišljamo, ne znam dok ste vi došli, ali nas 3-4 što se više družilo, došli smo na ideju
da možda otvorimo jednu radnju gde će da se prodaje roba koja je po svim principima Biblije i duha proroštva, da nema puno artikala, da ima hleb nasušni, da ima možda sokove, brat Borče ima isto dobre ideje, i da to bude jedinstveno mesto u Skoplju i da od tu krenu testiranja da li je opet Bog sa nama i šta će Bog da nam pruži kao iskustvo. Da iskoračimo, to je izazov za nas. I onda je Bog te srede progovorio kroz svoju pouku, direktno napisavši više crkava se udružilo, formiralo prodavnicu zdrave hrane iz jednog grada i onda je nastala nova crkva sa 100 i nešta vernika. To je za mene bio direktan glas Božji i oganj sa neba koji je spušten na molitve koju smo imali i post. 3-4 dana pre toga i u toku je bilo trajanje. Sledeći apel je bio da težimo jedinstvu u porodici. Da to jedinstvo bude oko molitve i proučavanja Božje reči na osnovu materijala koji nam je Bog dao, to je pouka. Koji ima program jutarnjeg čitanja, redom čitanje, večernje i objedinjujuće kroz pouku. I jedna meni draga porodica, posebno ovaj period, je počela tako i oni su već videli iskustva i sestra je čak imala iskustvo u sredi da je uspela da svoje oduševljenje sa time da Bog govori preko pouke prenese na sestru i da sestra poželi da ima pouku i da je čita. I hvala Bogu. I Bog će da da mnogo veće stvari za sve nas kao zajednicu. Tu svi znamo gde smo stali u razmišljanju i idejama i dobro bi bilo da posle se sastanemo i podelimo ta razmišljenja i ideje koje smo imali, koje nam je Bog možda otkrivo u ove 3 protekle sedmice. I dolazimo do današnje pouke. Trpeza prebogata, prelepa jela su bila. I hvala bratu Janiju što uvek se potrudi da kao Božji sluga iziđe pred njegovo lice i stane pred nama i iznese ono što ima. Brat Jani je izno koji psalam? 116. psalam. I na koju knjigu Starog Zaveta se brat pozvao da upotpuni misao vezanu za 116. psalam? Druga knjiga Samuilova, 15. glava, je li tako? Šta smo dobili kao poruku? Razmišljajući David šta bi mogao da vrati Gospodu za sva dobra što mu učinio, šta je rekao? Uzeću čašu spasenja i prizvaću ime Gospodnje. U nastavku smo na brzinu čitali, ima ključan deo koji kaže gde je možda naša kočnica u sputavanju dela Gospodnjeg za nas kao pojedince, za nas kao porodicu, za nas kao crkvu. U tome naglasak je i ispunit ću Bogu, David kaže, ispunit ću Bogu zavete svoje. Znači, David kao miljeni Gospodnji sa toliko iskustva, verovatno imao situacije da je bio pun radosti u srcu zbog Božjeg prisustva. Jer David je taj koji kaže najrealnije, skida zavesu između vidljivog i nevidljivog i šta kaže? U 16. psalmu 8. stih šta nam kaže? Svak da vidim pred sobom Gospoda, on mi je s desne strane, zbog čega? Da ne posrnem. To je neki ideal i za nas, da nam Bog pomogne da vidimo da je svakda Gospod s desne strane i tu je da ne posrnem. Sad mi imamo mnogo interesantnu situaciju. David, koji vidi Gospoda svagda, koji igra pred njim, u puno prilika, jedna kad je nosio kovčeg, taj David kaže, i ispunit ću zavete Gospodu. Znači, on je bio u situaciji da zaboravi šta je zavetovo Gospodu. Ja bih da sve vas pozovem da razmišljate u svom ličnom iskustvu, posebno brata Danila. Da li postoji trenutak da smo u životu izišli, ne u prolaznim brzim mislima, a Bože učinio si mi, pomogo si, moje srce je radosno, vidim da si tu, ja ću da učinim nešto od toga. Za mnogo važnije stvari, da li smo nekad stali pred Bogom i rekli, Bože, ako ti učiniš, ja ću da učinim.
A možda smo bili u situaciji da smo nečim bili poneseni u srcu, pa smo rekli, mi ćemo to da učinimo. I tu bi onda bio zastoj u delovanju Božjeg duha. Jer niko te nije tero, Gorane, niko te nije tero, Marija, da iziđeš i kažeš da ćeš da učiniš. A izišao si i rekao si. Možda smo rekli, čitaćemo redovno. Možda smo rekli, redovno ćemo da se molimo. Pa smo krenuli i stali. Ja sad neću čitati iz duha proroštva jako veliko upozorenje za vreme posletka koje kaže da oni koji ne čitaju neće moći da se odbrane od Sotoninih prevara. Koji ne čitaju Božju reč i koji se ne mole. Neka nam Bog pomogne da shvatimo ovo ozbiljno i da kao porodice prvo stanemo i ujedinimo se. U čitanju i u molitvi. A da onda primamo sa Božje trpeze 3 obroka Bog daje. Pa posle toga možemo da idemo za veće stvari ako imamo vreme, ali ja se bojim da jako malo od nas ima vreme za ove 3 stvari. Možda brat Jani, Borče, jer oni su od Gospoda pozvani na nešto mnogo više, ali za nas koji se bavimo zemaljskim poslovima, jako teško je da ove 3 stvari uhvatimo sa pažnjom. Ali ono što je nama nemoguće, Bogu je moguće i onda možemo da stanemo i kažemo, Bože, mi želimo da budemo za Tvojom trpezom ujutru, popodne i naveče. A Ti nam daj silu, budi sa nama, daj nam barem 7 dana Tvoje prisustvo da to ostvarimo. Ohrabri nas. I idimo tim putem, bez toga ništa nam drugo ne vredi. Sve ovo igra. Jer u duhu proroštva isto stoji da Sotona u zadnje vreme koristit će kao najubojitije sredstvo da deluje preko hrišćane. Znači, kaže, za Božju slavu na zemlji i Božju objavu nisu toliko prepreke ljudi koji ne veruju u Boga. Ili ljudi koji pogrešno veruju u Boga. Nego upravo oni koji su čisti poprilično i u mislima i u delima i koji su revni u Gospodnjem delu, ali su zadržali samo jedan greh u srcu. Ako je samo jedan greh ostao onom koji prizivlja Gospodnje ime u srcu, onda on pravi štetu toliko veliku, da kaže duh proroštva, sve ovo drugo što pravi štetu Gospodnjem delu je ništa u odnosu na ovu štetu koja proizilazi iz jedan greh koji je ostao sakriven u srcu. Prispitajmo i sebe i zato svako veče dođemo i kažemo, Bože, toga se sećamo, ali David šta još kaže? Očisti me i od tajnih. Ja ga sad ne znam, ali će duh da radi i da deluje. I sad krećemo od ovaj deo ispuni zavete Bogu. Jer iko od nas nekada u životu stao i rekao, Bože, hvala Ti što sam divno sazdan. Kao David. Jesmo svesni da smo divno sazdani, kakvi god da smo ovako na lice, nešto mi hvali, nešto bi volao da bude drugojačije, činjenica je da smo sazdani od milijarde ćelija koje su uklopljene i čine jednu funkcionalnu celinu koja može, ako ništa drugo, da voli. Pa to je prekrasno, to je veličina. Stvoren sam da mogu da volim. Stvoreni smo da možemo, ako ništa drugo, možemo da volimo. A stvoreni smo i za druge stvari. Ako nismo stali pred Gospodom i rekli, Bože, hvala Ti što me stvori, što mi dade život. Učinimo. Napravimo realniji odnos sa Bogom je. Jer Bog gleda sa neba i traži ima li koga da čini šta? Volju Božju. I kažemo mu, Bože, Ti gledaš, ja te ne vidim, pomozi mi da te osetim, ako te već ne vidim, kao i onaj čovek koji nije vidio, ali je čuo. Da te osetim. Ja hoću da činim volju Tvoju. I radimo često izlaze pred Gospodom na onome što je Gospod ostavio kao izazov. Jer Gospod kaže, gledam sa visine i tražim, ima li koga da čini volju. Da ide za pravdom, da ide za istinom. I kažemo, Bože, ja hoću. Bože, mi hoćemo. I mi kao crkva hoćemo. I vidi se. I onda, glavna stvar.
Koliko volim sebe. Bolestan od greha apstraktno je poprilično, ali koliko volim sebe je praktično i merljivo. Koliko volim sebe, u kojoj formuli bi moglo da se izrazi. Mi svi volimo sebe, je li tako? Na momente nam dođe sve preko glave pa kažemo ali u suštini volimo sebe na rečima. Mi i Boga volimo više na rečima nego u srcu. A šta nam zapovest kaže? Da ga ljubimo svim srcem, svom dušom, svim duhom, ali ga na rečima volimo. Volim, mada ja ne znam kad sam rekao Bože volim te. Ni kroz molitve nema Bože volim te, valjda mi nije tako stvaran. A majci nekad kažem volim te. Prijateljima često kažem volim te i pišem volim te. I onda mi sad imamo situaciju merljivu. Od čega sam sastavljen i od čega smo sastavljeni? Od ćelije u organe, u tkiva pa tkive u organe, onda dolazimo do sistema, zbir svih sistema unutar nas je čovek, to sam ja. Ja sam sastavljen od jedinica koje su vidljive, merljive, egzaktne. Ja ne znam da li volim sebe, kažem volim, a psihologija mi kaže ne voliš. Ako voliš sebe, onda ćeš da činiš ono što je dobro za tebe. Ja volim svoju ženu, ali ne činim išta da bi joj pomogao da joj dan i teret greha bude lakši. Volim li ja svoju ženu? Pa volim je delimično i u onome što se meni sviđa. Ali u suštini da li je volim ako ništa ne činim da joj olakšam teret svakodnevnice. Isto volim sebe, volim. Psihologija kaže ne voliš sebe ako ne činiš stvari koje su dobre za tebe. Koliko pogrešnih odluka u životu imamo donešeno što se tiče načina života, što se tiče ophođenja u životu? Pa puno, to je previše. Da ne razmišljamo o tome. Ali Bog pronese puno loše stvari. Ako unesem u svoj organizam ono što je štetno za jetru, da li ja volim svoju jetru? Da li onaj koji pije voli svoju jetru? A ne voli. On voli sebe, kaže, ali jetru ne razmatra uopšte. Ja sam pa ja, ali ja sam i jetra i bubreg i srce i bešika i sve. I ako ja činim stvari koje su suprotne od ono zašto moja jetra je stvorena i moja pluća, ja apsolutno ne volim sebe. I ako stvorimo matematičku formu, možemo da računamo koliko volimo sebe. I svi ćemo da se nađemo u poziciji onih koji nedovoljno vole sebe. A mogu li onda da volim bližnjeg ako ne volim sebe? Logički, jer brat Borče navede kad tražimo razumevanje volje Božje da se ne oslanjamo na karte, na slučajno otvaranje Biblije i na razne stvari, nego da upotrebimo šta duh proroštva kaže, razum. Zdrav razum. I ovde možemo da dođemo do egzaktne formule koja će sigurno, neko će i to da izvede, da merimo sebe koliko volimo i bit će nam lakše, onda znamo u koje smo stanje. Šta leči? Šta je najbolji lek? Otkrivenje. Aj pomozite mi. Šta je ono što leči? Hvala. Ono što leči je ljubav. Božja ljubav nas leči, jer da nije Božja ljubav, plata za greh je smrt. Svak moj greh i greška je smrt. Božja ljubav me leči. I kad ne vidim, i kad sam svestan, i kad nisam svestan, ona je prisutna. Toliko je moćna da odmah ispolira nedostatke greha koje dođu na mene, da ne budu smrtonosni. Ima jedan interesantan događaj opisan u medicinskoj literaturi. Porodica koja ima alkoholičara kod sebe, u Indiji je događaj, koji im je došao preko glave maltretiranjem u kući, jer teško je imati nekog nerazumnog. Teško je gledati kad se neko opija i pada i ima problem. Onda svi imamo problem. Ali on bio uporan u tome i završio kao hronični alkoholičar. A onda je postao toliki teret porodici da su gledali da ga se otarase time što ga odvedu u bolnicu. I mi sad to imamo razvijen sistem u koji je verovatno Sotona kreator i ugaoni kamen.
Sve ono što nam remeti komfort života, ne stavlja nas pred izazovom ljubavi, da se pitamo, Bože, šta da činim, nego ima rešenje, daću novac ili država da novac, pa on u bolnici može da bude. I njega su nosili više puta i to je bilo dobro rešenje. Ništa ne plaćaju, a neko drugi brine za njega. I kad iziđe iz bolnice, neko vreme funkcioniše porodica, a onda opet pravi probleme i opet ga nose u bolnicu. Jedan od osnivača kvantne medicine u našem vremenu, Deepak Chopra, je bio mlad student medicine koji je imao praksu u bolnici u kojoj su doveli ovog čoveka. I kaže, njemu je Bog dao da se zatekne na prijemu te osobe, kaže, njega su izbacili iz kola i žurili su da što pre odu od njega. Nije bilo ni pitanja osoblju šta će s njim da rade. To je slučaj poznat, znači evo ga opet, šta ćemo mi sa njime, lečite ga. I kaže, to je njemu ostavilo dubok trag za tog čoveka. I onda je, kaže, svako veče, nakon svojih studentskih obaveza, odlazio u sobu bolesnika i provodio vreme sa njim. Kaže da je bolesnik bio otuđen od stvarnosti, nije želeo da priča, nije hteo da gleda u sagovornika. Okretao je glavu prema prozoru i gledao u jednu tačku. Ali kaže, ja sam uporno svako veče za večer išao kod njega i pokušavao da pričam sa njim. I znate kakav je rezultat bio? Čovek koji ne priča, kome je sve preko glave, koji je ostavljen od najbližih, supruge, dece, koji krvari, a i Bog krvari gore na nebu sa njim. Ljubavlju jednog mladog lekara je počeo da se leči. Počeo da priča, malo u početak, onda sve više i više, gledao sagovornike, gledao druge, nije više u jednu tačku preko prozora, i na kraju je došao trenutak da Deepak Chopra mora da napusti taj grad. Nije bio na dug vremenski period odlazak i on je njemu rekao, ja sam sad došao kod tebe, u narednom periodu neću moći da ti budem u poseti, idem, doći ću opet. A ovo je rekao, tad kad ti budeš došao, mene neće da bude. Pazite sad. Tad kad ti budeš došao, mene više neće da bude, ajde da se oprostimo. A Deepak Chopra je rekao, zašto? Pa to je 15 dana ili mesec, ti imaš život pred sobom, sad si izlečen. On kaže, ne, ja neću da budem kad ti budeš došao. Kad je Deepak Chopra došao, da li 15 dana ili mesec nije dug vremenski period, njega nije bilo među živim. Pogledajte ljubav koja je krenula od sažaljenje, saosećanje na koje nas duh proroštva poziva i kaže da smo mi u poslednje vreme u veliki problem jer nemamo saosećanje. Da sam neku noć provao na molitvu, celu noć. Znači ne da nešto radim za drugog, nego ako je neko problem, da li je jedna noć provedena u neprekidnoj molitvi za tu osobu. Možda da spava, možda da nešto bolje razume. Ja sebe u zadnje vreme nisam našao u tome. A Deepak Chopra je našao vremena sa saosećanjem, Bog blagosilja i pojavljuje se Bog u taj odnos i Bog leči. Srce ovog čoveka je bilo i duhovno izlečeno. Šta je njemu nedostajalo? Pa je bio bolestan. Ljubav. Svima nama nedostaje ljubav. Koliko god da smo ljubljeni, ljudski, nedostaje nam ljubav. Jer kad bi je bilo, ništa od ovog što gledamo u svetu ne bi bilo. I sad krećemo sa početkom i završetkom teme zdravstvene reforme. Bože, šta mi valja da činim? Ne da imam život večni, nego da budem zdrav. Šta Bog kaže u slučajevima kad treba isceljenje? Imamo jedno pitanje, jedna struktura koja kaže, hoćeš li da budeš
zdrav. Nije li paradoksalno? Bolestan sam, stojim pred Isusom, tražim pomoć, a Isus mi kaže, hoćeš li, Gorane, da budeš zdrav? Hoćeš li, Gorane, da budeš zdrav? I smo slušali ta pitanja, a Isus se i nama obraća često, Duhom Svetim. Hoćeš li da budeš zdrav? Možda kad činim neke stvari koje nisu deo zaveta mog sa Bogom i deo onog što me Bog osvedočio, da ne činim, a činim, Duh nam govori, hoćeš li da budeš zdrav? Možda ga ja ne čujem, ali on je prisutan uvek i ta su univerzalna pitanja, nema ništa novo pod suncem. Gorane, hoćeš li da budeš zdrav? A možda je meni teško i kad čujem da uđem u razgovor sa Bogom i ako kažem, hoću Bože da budem zdrav, kako da neću je? A onda će da mi kaže, a što ti još treba da bi bio zdrav? I to je uvodni stih za predavanje o zdravstvenoj reformi, 2. Mojsijeva, 15. glava, 26. stih, koji kaže, Ivana, ja mislim da ga je čitala prošli put, ako dobro uzaslušaš, i pazite dobro sad, glas Gospoda Boga tvojega i prigneš uho svoje, znači ne samo ako dobro uzaslušaš. Isus čuje kad ga doziva nepokretan, ali onda nepokretan posle toga pušta krik i viče, pomiluj me, sine David. Znači, ako prigneš uho svoje, da sam ja prignuo uho svoje k zapovestima Božjim. To je drugi korak, dublji, a ima i treći. I uščiniš i uščuvaš, ne kao što je tebi milo i drago. Pazite koja je dubina. A ja verujem da niko od nas nije zašao ni po površini da hoda. Jer ako krenemo u to razmišljanje po površini da hodamo, bit ćemo kao Petar. Počet ćemo da tonemo. Jer tu će na površini da iziđe pitanje koliko ja volim sebe. Zato što taj stih kaže, onda neću ni jednu od ove bolesti koje sam pustio na misir da pustim na tebe. Aha, Bog mi sad kaže, ti ćeš da budeš zdrav, ali vodi računa. Znači sad ćeš primiti isceljenje dodirom vere od mene. Ali ti nadalje nastavljaš da hodaš istim putem. Pa i mene će biti sramota da 2 puta za istu stvar dođem kod Isusa i kažem pomozi. Zato što Isus kaže, pa ja sam ti sve dao. Čak sam ti dao, i to zato sam napomenuo obećanje, gde Gospod kaže, šaljem vas i znaci vam dajem. Kao poslatim od mene koje? Pa dao nam je Bog put da budemo isceljenje drugima. Da drugima u kući unosimo zdravlje. Čak je dao napomena i dizaćete, jel to stoji napisano? Ali tu treba velika hrabrost da iskoračimo sa tim i da kažemo, pa to je deo obećanja za crkvu i deo obećanja za nas kao Božju crkvu. Mi stanemo po strani to kao da nije za nas. I mi često kažemo da drugi malo veruju, nedovoljno veruju. Uvek se otvara pitanje koliko i mi verujemo, jer Božja reč i Božja istina je barem 7-slojna. Možda bolje od njih verujemo u kompletno vidljivu formu, ali ako zađemo korak po korak, naći ćemo se možda neverniji od onih koji javno ne ispovedaju veru, kroz primjenu toga. Ono što leči je ljubav. Prvi korak je da priznamo da smo nemoćni da stvorimo ljubav. Jer kad se javi Božja iskra ljubav između dvoje mladih da bi održali Božju uredbu, rađajte se i množite se, koliko ona traji? Jako kratko. Jer na supruga, ili smo mi voleli supruga ili suprugu, onom istom ljubavlju na početku i posle mesec, 2, 3, posle godinu dana. Nismo. Znači, svima nama nam hvali, a dotok Božje ljubavi je veći od najvećih reka i voda na planeti. Treba da dođemo i zahvatimo. Što nam Bože valja činiti? Jer sve što činimo za sebe ne vredi nam puno. Ako imaš znanje Persa, ovoga sveta, celo, ako imaš, Ivana, veru da i gore premeštaš, i ako gore ne znaš sve jezike, koliko vredimo? Znači, negde dođemo kao zvono, kao stvar, toliko vredimo.
Sada ostaje ljubav, nada, vera. Vera, ljubav i nada, ali je najveća ljubav. Šta Bog kaže za zadnje vreme? Da li ću naći veru? Da li ću naći veru na zemlju? Ako se Sotona trudi da nema vere na zemlji, da u Isusovo vreme kad Isus dođe, on zamišlja neće biti uopšte vere. Zašto si onda Isuse došao? A koliko se više trudi za ljubav? A trudi se mnogo više nego za veru, jer je ljubav najveća. Tako da siguran sam da svakome od nas nedostaje ljubav prema sebi, prema bližnjima, da bi bila to barem neka mera funkcionalna da stvara život i obnavlja život. I sad, kako nas Bog lepo vodi? Mi smo u toj dilemi šta da radimo kao crkva, da bi izišli i pomogli onima koji ne znaju za Boga. A da Bogu ostavimo sve naše probleme koje imamo da ih On rešava. Probleme sami sa sobom, probleme sa porodicom, probleme sa poslom, to će Bog da radi za nas. Jer Bog se nama objavio. Svakome od nas se barem jednom objavio Bog. Bez obzira da smo učinili zavet ili nismo. A ja znam da je mnogo više puta objava Božja bila svakome od nas. I šta mi čekamo? Ako je nama objavljen Bog i konkretno nam je uputstvo dao šta da činimo, dao je svojoj crkvi zdravstvenu reformu, dao je svojoj crkvi mnoge stvari koje trebaju ovome svetu. Bog kaže, oni mene ne vide, ja sam još uvek nestvaran za njih, ja sam prisutan kao i u tvom životu, ali oni ne vide i ne razumeju. Ali ako ti odeš, tebe će da razume, jer si ti čovek, prošao si muku koju i oni prolaze. I zato mi možemo Bogu da damo da rešava naše probleme koje mi uporno ne možemo da rešimo kao ljudi, ali idimo i pružimo ruku Božoj deci napolju. I ovo je posebno vreme. Zašto posebno? I jako ozbiljno za nas. Šta je sad u najvećoj ekspanziji u svetu? O čemu se najviše priča u okviru medicine? Pa bolest je posledica, to je ušlo u definiciji, više u udžbeniku za medicinare, posledica čega? Loših navika, ne samo u ishrani, nego loših životnih navika. Preko 92% kažu da je uzrok bolesti u loše navike. I šta sve čini? Svet se okreće onome što je Bog dao, da čuva prirodu, to je svrstano u organsku poljoprivredu. Svet ide ispred nas, svet ima zasađena polja koja štiti od otrova i on je na Božoj strani. A gde smo mi kao crkva? Nama je to bilo dato pre 150, koliko ja ni pre, i više od 150 godina. Tad svet nije ni znao za to, nije mogao ni da sanja, ni da pretpostavlja. A mi kao naslednici, gde smo? Svet otvara bolnice za prirodno lečenje, otvara rekreativne centre. Gde smo mi u tome kao crkva? Ne ovde u Skoplju, uopšte, u celini. I ono što je bilo pokrenuto u vreme sestre White, polako izmicalo kontroli i hvatalo korak sa savremenom medicinom i savremenim svetom. A toliko je Bog otvorio taj kanal. Ja ne znam priliku da, kad iziđem iz svoje sredine i putujem, ne niđe osoba koja se otvara za te teme i jako brzo stane prisna sa blizinom i u nas onda tom pričom, barem teorijskom što imamo, gleda kao neki autoritet. I iskustvo od juče mi je vezano za naš put. Ja znam da je Bog progovorio direktno i sad je na nama. Ako glas Božji čuješ, šta da činimo? Da ne budemo drvenastijih srca, nego da činimo što nam je glas Božji rekao. Trebao mi je skalper da isečem deo pečata za novu firmu u banci i otišao sam u knjižaru. Čekao me grafičar da to uradi, banka se žurila za zatvaranje i osoba kaže, koja je vaša firma, pošto plaćate preko firme, nikad nisam čula za nju, njen naziv je bio Salaš. Pa ja rekao, ona jako malo radi u Vranju, imala jednu radnju i to je zatvoreno, pa kaže, stvarno nisam čula, pa ja bi prva bila koja bi htela da idem u tu radnju, jer mi treba organsko. To u Vranju nema da se nađe. A onda imam, kaže, zašto se ja, kaže, time bavim? Moja sestra je bolesna od artritis i to je u podmaklu fazu deformiteta
prstiju i pokušali smo sve i puno smo plaćali preparate i ništa nije dalo veliki efekat. I da li imate nešto što bi njoj moglo da pomogne? I onda kažem, ja nemam, ali ima ko ima i to je vama dostupnije nego meni u ovom trenutku. Bog je taj, ali joj nisam rekao. Ali ona zato zamolila da na njihov kućni mail pustim sve što znam i kad budem u prilici da ih posetim. I to na neki način kaže, Bog ti kaže, Gorane, taj put je jedini za tebe i za vas ispravan. Eto, vidiš koliko ljudi pate, a vi znate puno, to što ne primenjujete za sebe je drugo. Ali dajte onima koji ne pate. I Bog može da čini čudo. Ja verujem da otvaranje jednog od Božih predviđenih ustanova, da li će zdrava hrana, da li će nešto drugo da bude, ne mora da bude sad nama otkriveno, mada je otkriveno za zdravu hranu, to je negde i dostupno našim mogućnostima. Sanatorijum je još nešto više, to nam u ovom trenutku nije dostupno. Ali što god da uradimo, Bog će da da iskustvo koje će da nas prodrma i oživi prvu ljubav, da se osetimo sigurni da je Bog sa nama i da imamo hrabrost da uđemo u poslednji izazov, da stanemo na mestu onih koji brane ono što je Božje. Je li hrana Božja ili nije? Je se drznuo đavo da je kvari hemijom i sad genetski modifikovanim procesima? Je li usto neko od nas? Nije. Pa ne moram da ustanem, ali ako počnem da praktikujem, ja sam stao u zaštiti onog što je Božjeg. Jeste malo na moj posed. I ako takvu jednu ustanovu otvorimo, instituciju, što god da bude, mala radnja, to će da bude prvo oslobođeno mesto gde Bog kaže ovo je moje. Ovo je moje ambasada, ovde je Božja zastava i ja sam tu. Ja iz mog iskustva vam kažem, niko od nas ne može da predvidi koliko će duša od Boga poslati da dođu slučajno, koji nisu uopšte nameravali da tu uđu. Ali će da duh ima gde da ih dovede. Jer sad je problem da crkva koja je u nejedinstvu, za mnoge je problem da razume da je tu Bog. Ali ovo su mesta koje Bog predvideo, zato i brat Boče jutros i reče ruka, i to treba da ide zajedno. Bog je znao šta će sve đavo da pravi s ovim svetom. I onda je predvideo takva mesta gde će moći da deluje duh Božji na ljude koji nisu u ovom trenutku pripremljeni za crkvu. A to otvara vrata da su televizije onda naklonjene i ne treba da plaćamo, nemamo više onaj svet plati za novac pa se pojavi. Moj prijatelj koji nije pripadnik crkvi, nema poznanstvo zdravstvene reforme, ali je poštovaoca vere što je vidio kod nas i tražio je da se molimo uvek za njegovu porodicu. Na 15 hektara radi organsku poljoprivredu. On ima 3 emisije snimljene od zvanične državne televizije o sebi, reportaže, i on kaže, a meni to ne treba, to mi je preko glave, onda me svi zovu telefonom, ne mogu da radim. A onda su došle grupe iz Slovenije. 2 autobusa iz Slovenije dođu u jedno malo selo u Vojvodini da upoznaju tu porodicu za koju su čuli. Šta vam to govori, braćo i sestre? Mi kao crkva damo pare da imamo evangelizaciju, pa neće televizija da dođe i snimi evangelizaciju, nego platimo dvoranu i zovemo, štampamo traktate i ko dođe, dođe. A čoveku koji nema potrebu za tim dođu 2 autobusa iz Slovenije. Pa svi plaćamo radnik, imamo problem sa radnicima, a njemu se javljaju volonteri ne samo iz Srbije, iz Francuske, Nemačke, Holandije, da kod njega dođu i volontiraju da rade besplatno, samo za smeštaj. To već nije logika ovog sveta. Ali on je stao na Božjoj strani celim srcem sa svojim domom. I on je rekao, ja neću da koristim ono što je sotonino, hemiju, neću da trujem sebe, jer volim sebe, neću da trujem svoju decu, jer ih volim, neću da trujem one od kojih živim, pa koliko god da bude mučno i teško, ja ću da krenem. I oni su iz Nemačke došli da žive u Srbiji. Znači on je stao po jednoj dimenziji, ne znajući za glas Božji, na Božjoj strani da štiti ono što je Božje. Je li Bog učinio čudo u njegovom
svetu. U ekonomskom svetu je učinio veliko čudo. Mi plaćamo ulazak u velike markete do 1000 eura da prodaju naše proizvode. On je ubacio sve svoje, 32 proizvoda ima. Da nije uopšte kontaktirao ni jedan sistem. Svaki iz sistema je došao kod njega i da pita da li bi im dao robu. Neki su rekli trebaš da platiš, ali ćemo mi da skinemo to da bude povoljno. A on, pošto ima zdrav razum, jer se zdravo i hrani i živi, a on je rekao, zašto bi ja vama platio da vi prodajete moje proizvode? To nema logike. A svi mi što znamo da nema logike, s njima pregovaramo i srećni smo ako nam skinu cenu. A on kaže, a to nema logike nikakve, to je naopako. U čemu se radi? To su oni rekli, aj vidjet ćemo da probamo i svi su došli do pozicije da on ne treba da plaća. I on ima problem već 3 godine, snabdeva samo jedan lanac marketa. Zato što nema količinu dovoljnu za druge. I drugi sad čekaju, DM drogerija, Mercator, čekaju kad će da ima veću količinu, da mogu i oni da primaju robu. Znači, Bog je učinio čudo u tom ekonomskom svetu u kome smo mi, a njegov, koji je prvi korak bio? Neću da koristim otrov i hemiju. Braćo moje i sestre, mi smo pozvani od Boga da stanemo na stranu pravde i istine. Ja ovdje imam jedan list koji je otpao sa cveća. I taj list me asocirao na veliku muku koju ima Bog da gleda. A to je da priroda šta radi? Tuži. Priroda plače. A kome je ta priroda data? Da se brine. Meni i vama. Svakome na nas od ljudi je data, jer od nje živimo. A ja se ne brinem za nje. Nisam ni svestan kad list padne. A Bog kaže za nas da samo jedna vlast kad padne on zna. I svaka naša suza je preno što je mi osetimo na ekranu Božjeg srca. Zato neka nam Bog pomogne da pred njim stanemo i kažemo, Bože, dosta je bilo ovakvog života. Daj nam novi život. Daj nam novo srce. Daj nam nove misli. Da budemo sa željom da nas Tvoja ljubav ispuni. Da njome ljubimo jedni druge. Daj da ljubimo, Bože, sebe. Daj da ljubimo ono što si stvorio, što si nam poverio da čuvamo. Daj da mrzimo na greh. Daj da prepoznamo greh u svemu onome što Sotona čini. Greh je rušilački i on ruši planetu, ruši zemlju, ruši bilje. Daj da ne budemo u lancu destruktivnih i samodestruktivnih koji su tu da ispune Sotoninu volju. Ovo je zadnji poziv Božji planeti da se otresni i stane na Božju stranu. Oglas već dugo traji na nebu. Mi verovatno ovde imamo posao. Ali Bog je otvorio oglas jer nema radnika. Zato Bog kaže, gledam ima li koga. I Bog traži radnike u zdravstvenom delu, u misionskom, evanđeoskom delu. I svi mi smo pozvani sad da dođemo na konkurs i kažemo, Bože, uzmi mene. Uzmi mene za to, uzmi mene za to. Znači, Nemija sluša priču o Jerusalimu i šta radi? Plače. I sam ja plakao nad svojom crkvom koja liči na razrušeni Jerusalim. Ne mislim na crkvu u Skoplju samo. Božju crkvu, poslednju na zemlji. Jesam ikad plakao nad stanjem crkve u kojoj se ona našla. A Nemija slušajući plače nad sudbinom Jerusalima. Ne zato što mu je ostalo blago, nego zato što zna da je to Božje ime prizvano na njega. I ceo svemir gleda i svestan je te borbe i on plače. I šta Nemija čini? Post, molitva i onda šta kaže? Bože, zgreši smo mnogo,
ali hoćemo da budemo tvoji. I sutra dan šta je Bog učinio kao čudo? Stajući pred carem, šta se desilo? Isto ovakav ekonomski preokret. Onaj koji nije Božji, misleći formalno, daje sam novac i sve poreze porobljenih zemalja da se zida Jerusalim, a Nemija je uplašen pred njim, i se sećamo tog događaja, šta kaže? Car ga pita šta ti, on je peharnik, carev, poverljiv čovek, jedan od najpoverljivijih, i šta ga pita? Šta ti je lice neveselo? A šta Nemija kaže? Ništa. Nemija se moli Bogu, jer ne zna šta da kaže. Ako si ti na mom dvoru privilegovan i tvoje lice neveselo, to znači da se ja ne staram dobro za tebe kao gospodar. Tvoje lice ne može da bude neveselo ako sam ja dobar gospodar. Šta ti hvali? Kao što i Gospod kaže, što vi još hvali? Što vam još treba? Sve sam vam dao. I Nemija se moli Bogu iz straha da ne izgubi život. Jer mu nije dozvoljeno da bude neveseo. A onda posle molitve čudo. I kaže zašto je neveseo, u kakvo je stanje Jerusalim. I šta kaže car? Šta treba ja da činim? Car je čekao na Nemiju da uđe u Božje delo. Car je bio spremniji od Nemiju i od izabrani narod u to vreme da uđe. Narod nije imao sredstva da gradi porušeno. Nije imao ni zakonske mogućnosti. Ali car, vidite, čeka na jednog Božjeg da deluje. I onda redak događaj, to je istorijski retko. Jedna tuđa zemlja gradi hram Božji i šta kaže? Kogod im stane na put, smrt. I šta još kaže? Ko se ne moli Bogu njihovom, je u problem sa carem. Možda će ovaj naš početak sa izlaskom i radom za sredinu da otvori ustave nebeske, da stvarno budemo kao na filmu. Neka nam Bog pomogne da razumemo što mu je volja, da kao crkva iziđemo iz stanja u kome smo, da nas ne zateknu prilike, a vreme se jako brzo odvija, i 24. ne znam ako brat Jani ima informaciju, 24. septembra, od 4. septembra do 24. septembra u Jerusalimu je okupljanje svetskih verskih lidera, znači bit će neprekidno trajanje papinog boravka od 20 dana u Jerusalimu. Ja ne znam engleski, ali je naslov negde bio odricanje Hrista i prizivljanje Lucifera. Cilj je da se ujedine i proglase nevažeće sve religije u interesu mira i potrebe mira, onda se prihvata jedna religija. Znači, od 2014. do 2016. Vatikan je prešao put svetlosne godine, a mi još se nismo ujedinili kao crkva i kao porodica oko Božje trpeze. A on je uspeo da ujedini ono što nije ujedinjujuće. Da ujedini islam, hinduizam, zen budizam, pravoslavlje je uspeo da pocepa i pola, čak i više od pola po broju crkava prisutnih na Krit, da uvuče u svoju mrežu. I duh proroštva nam kaže da je mreža tako lepo postavljena sa njegove strane, da nije problem više naše znanje. Jer sad đavo plete mrežu svakome od nas i civilizaciji na osnovu znanja. U srednjem veku je preo mreže i zamke na osnovu neznanja i sujeverja. A sad duh proroštva kaže na osnovu vašeg znanja vam plete mrežu u koju upadate. I opet podlače, ako ne čitamo, bit ćemo prevareni. Nastavak sledi.